Bata i Seka. Family Kids. Ovo je naš prijatelj Rale. On voli da uživa, ali je uvijek spreman za akciju. Vozi brodove, upravlja avionima, a jednom je čak uspio da pobegne tigrovima na klad. Dobro, nije bilo tako strašno. Imao sam klad, pa sam mogao da im pobedim. A ovo je još jedan član naše ekipe, Dule. On je glavni za popravke i izume. Nema tog uređaja koji on ne može da otvori ili popravi. Sada ćete upoznati i trećeg člana ekipe, Bole. On je zadužen za logistiku, specijalac za ronjenje. Čak je jednom uspeo sam da pobegne lavovima. Šta god treba, ja sam uvijek spreman za akciju. A tu je i Vule. On stalno pokušava da uradi nešto što ne treba. Samo smišlja kakav nered da napravi. 7. epizoda. Dok se Rale sunčao i uživao u toplom danu slušajući muziku, Dule je pekao kukuruz i spremao hranu, a Bole je nameštao sto za ručak. Nedaleko od njih i Vuk Vule se odmarao i uživao u tišini. Dule, hoće li uskoro taj kukuruz? Evo još malo i bit će gotov. Možeš da pomogneš Boletu da postavi sto pa da jedemo. Još 5 minuta. Baš mi je lepo ovdje. I dok su oni uživali, iznenada se na radiju začula hitna vest. Ljudi, veštica Vragana je napala Laru. Bogdan i Nikolinu je vratila u njihov svet. To nam je javila Larina mama. Saznajemo da će Bogdan i Nikolina uskoro stići kod vas. Morate odmah da pripremite avion i pošaljete ih ka Lari. Šta? Veždica je napala Laru? Moramo da joj pomognemo. Idem ja da ih dočekam. Vi se pripremite za poletanje čim stignu. Krećemo odmah. Samo da sklonim kukuruz. Nemamo vremena da jedemo. Moramo da pomognemo. Dok su se spremali, baš tada su stigli Bogdan i Nikolina. Ćao vas dvoje. Čuli smo šta se dogodilo. Pridružujemo vam se. Idemo zajedno da pomognemo Rali. Nemamo puno vremena. Veštica već krenula u napad. Ne brinite, avion je spreman. Poletanje je uskoro. Ajmo. I tako su 3 praseta poletela sa Bogdanom i Nikolinom ka Lari. Ali nisu znali da ih neko prati. Sada ste moji. Nećete mi pobeći. Vuk nam se približava. Moramo da ubrzamo. Nećete mi pobeći. Dok je Vuk pokušavao da ih stigne, Boletovi radnici već su stigli do ostalih čuvara. Tigrovi, ne možete protiv nas. Hajde da ritimo. Haha, niko nas ne može zaustaviti. Zmaju, kreni odmah. Otmi mi Laru, sada je sama. Brzo. Važi veštice, sad je ona moja, dovešću ti je. Nema ko da me zaustavi. Lara je moja. Držite se. Evo ih oblaci. Tamo ćemo se sakriti od Vuka. Uspeli smo da mu pobegnemo. Uskoro sletamo blizu Lare. Gde su sada nestali? Ne vidim ih nigde. Lara je sada moja. Veštice, ovdje se zaustavljaš. Ovo je sada moja teritorija. Znaš da me ne možeš zaustaviti. Nema nikog da vas spase.
sada će i Boletovi ratnici da dođu. Više nema ko da spasi Laru. Lara je sada moja. Nema joj spasa.